Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Ninoslav Jovanović, poznati kao Mačalski Berberin, koji je osumnjičen za otmicu i zlostavljanje Monike iz Suvog Dola kod Niša, u zatvoru je proveo ukupno 21 godinu i to zbog silovanja, otmica, krađa, prevara. Kazne je služio u zatvorima u Požarevcu i Nišu. Punih 12 godina delio je ćeliju u niškom zatvoru sa istim cimerom, a za to vreme izvršavao je sve što mu se kaže i nije pravio probleme. Bio je uglavnom povučen i malo je pričao. Uvek pognute glave, poslušan i tih, nije pravio probleme, ali je svima bio dobro, mnogo čudan. Priča bivši zatvorenik koji je ležao u istom delu niškog KPZ-a u kome je Jovanović izdržavao 12-godišnju kaznu zbog silovanja. Imao je neki bolestan pogled, zastrašujući, nije se uključivao u zatvorske aktivnosti poput ostalih. Odlazio je po obroke pa nazad u ćeliju. Sagovornik kaže da Berberin nikad nije mnogo pričao i nije imao prijatelji među zatvorenicima. Njegov cimer se nije žalio na njega, ali ga je maksimalno izbjegavao. Znali smo ko je i šta je radio, valjda se plašio da mu neko ne naudi u zatvoru, kaže bivši osuđenik.